Apsolutno, prvenstveno bih da izrazim ponos zbog uspešnosti ove obuke za žene iz Pirota i okoline. Ova obuka je zapravo imala za cilj podršku inkluziji, ekonomskom osnaživanju, ali i samozapošljavanju žena. Takođe ističem da je veoma važno da se žene uključe u ovakve i slične programe koje se tiču ekonomskog osnaživanja i samozapošljavanja. Kroz ove obuke žena koje su teže zapošljive ili pripadaju nekim određenim marginalizovanim grupama su imale priliku zapravo da steknu nove veštine i znanja i da im ova obuka zapravo omogući lakše zapošljavanje, odnosno lakši pristup na tržištu rada ili da samostalno pokrenu biznis. Kao što ste i već napomenuli, Udruženje građana Ternipe i Udruženje poslovnih žena već dugi niz godina sarađuje i sprovodi različite obuke i mi već imamo nekoliko žena koje su pokrenule svoje kozmetičke salone, salone za masažu i nekako smo uvereni da im ove obuke pomažu u daljem životu. Ternipe negde posvećeno tome da njihovi članovi i članice budu zaposleni, odnosno ekonomski i osnaženi, a to samo govori i u stvari da je naša predsednica Radmila Nešić prošle godine ponela posebno priznanje za podsticanje preduzetništva za žene iz osetljivih kategorija društva na manifestaciji Cvet uspeha za ženu Zmaja i nadamo se da će i ovaj trening i svi ostali treninzi biti samo prvi korak ka uspešnoj karijeri u životu svih naših žena i negde im postati i mogućnost da se one ekonomske osnaže, osamostale i budu uspešne.